U osnovnoj školi Ilija Garašanin obeležava se nedelja hispanske kulture. Koji događaji su obeležili ovu nedelju, reći će nam Ivan Pavlović, profesor španskog jezika. Pre svega, bienvenidos, dobrodošli na nedelju kulture svih zemalja španskog govornog područja, koju smo nazvali Hispanko, u osnovnoj školi Ilija Garašanin. I mi smo pokušali deci, pošto smatram da u suštini da svoju kulturu i jezik najviše cenite kada upoznate druge kulture, a najbolji način jeste preko hispanske kulture koja obuhvata 21 zemlju španskog govornog područja i preko divnog jezika koji sam se ja zaljubio, španskog jezika. U okviru Hispanka mi smo predviđali razne aktivnosti koje u suštini sklop aktivnosti zajedničkih i naših gostiju sa Filološkog fakulteta Španskog kulturnog centra Cervantes, plesne škole RMP, a takođe uz mnoštvo aktivnosti naših kolega. Pre svega, na primjer, u sklopu od 1. do 4. razreda pravili su kastanjete, zatim pinjate, gomilu pesmica, naučili smo brojeve, boje, imaju dosta aktivnosti tokom cele nedelje. Takođe i stariji razredi, na srpskom jeziku, na primjer, pošto je povezali su to sa Cervantesom, istorija sa otkrićem Amerike imaju časove, zatim biologija, na primjer, koja će biti biljke iz Južne Amerike koje danas koristimo, matematika, kombinatorika sa nazivima dana u nedelji. Sve su to deca radile i mnogo još ostalih, likovno pravili su gitare. Sve kolege, ja se zahvaljujem, su se dosta potrudile. Prije svega, mislim da deca ove nedelje u školi Ilija Garašanin uživaju, sva su nasmejana, zabavno im je, dosta se druže, jačamo zajedništvo i u suštini, a da ne kažem šta su sve naučili, znači tokom tih aktivnosti. Ko se je pobrinuo za ovako kreativnu šeširijadu? Za ovakvu skretnu šeširijadu, ona je od 1. do 4. razreda, pre svega učiteljice koje su najviše motivisali decu, takođe i roditelji koji su zdušno ovo prihvatili i mislim da će jako lepo to izgledati. Mi imamo i sutra za starije veliku izložbu Moje Enje, to je slovo u španskom jeziku koje jedino postoji u španskom jeziku i koje će praviti od raznih materijala, znači skulpture, likovni radovi itd. Hteo bih pre svega da se zahvalim, mislim, i svim gostima, pre svega sa katedri Iberijskih studija Filološkog fakulteta, Dženi Perdomo Kubanka, koja je lektorka na fakultetu, zatim veliku podršku Španskog kulturnog centra Instituta Cervantes, koji su juče održali prezentaciju 4. razredu, imali su putovanje kroz Španiju. Takođe, pomogli su nam i neki subjekti iz naše, lokalni subjekti, kao što je, na primjer, Fortuna, koja nagrađuje učenike. Imamo lepu saradnju sa kulturnim centrom Aranđelovac, koji će omogućiti takođe nagrade. Tu je i društvo APES, profesora španskog jezika, koje isto će nagraditi decu. Sve u svemu jedan veliki događaj koji mislim da će prerasti u nešto veće sledeće godine. Već imamo neku podršku ambasade Španije i neke pregovore s ostalim ambasadama. Moj neki cilj je u suštini da taj hispanski svet donesem na dlanu našoj deci i mislim da su oni ove nedelje prilično uživaju, jer su i sami postakli neke aktivnosti, kao što je dečaci će odigrati meč Real Barcelona, spremili su dresove i tako dalje. Neki su sami pravili prezentacije. Zahvaljujem se i RMP-u koji ćemo plesati u petak, latino plesove, kao neka paelja koja je špansko nacionalno jelo, a opet toliko ukusa, a sve se deci sviđa. Ko se pobrinuo za tako lep šešir? Pa mama i ja. Kako se tebi dopada ova španska kultura? Ja sam stvarno oduševljena. Nikad nisam videla to, nije imalo pre, ali meni se mnogo ovo sviđa, stvarno, nemam šta da kažem. Čiji je šešir najlepši? Ne znam, svačije je lep, svačije je različit. Svako je na svoj model nekako napravio. Kako se tebi dopada sve ovo? Španija? Pa, lepo. Pa zato što učimo neki novi jezik, pa tako sviđa mi se tako sve.
Ko se pobrinuo za tvoj šešir? Deda. A predstavlja tvoj šešir? Pa predstavlja... Ne znam, ja sam. Ko je pravio šešir? Pa pravila je vaspitačica iz vrtića. Mnogo je lepo. Hvala. Dobro, kako ti se dopada ova španska kultura? Pa baš je lepo. Šta ti se dopada? Pa sviđa mi se zato što imamo ovako zanimljivo nešto da pravimo i zato što učimo nešto novo i pevamo pesmice. Šta se tebi dopada? Pa to što radimo sve i svašta i da, učili smo pesmicu o španskom, predmeti španskog jezika, učili smo kako se kaže olovka, hemijska, stolica, sto i razne druge predmete. Kaži mi nešto na španskom. Lapis, olovka. P, znam, olovku znam. Pa reci na francuskom. Lapis znam. Šta to znaš? Znam sakapunta, to je za rezač. Sakapuntas. Dobri, svi su dobri šeširi. Najviše mi se sviđa, vidim zato što nije najveći. Koji šešir je tebi najbolji? Pa, meni je sve jedno. I koji da je, bilo koji da je najbolji, ko pobedi, ja sam srećan. I svi su mi lepi.